Zdravo društvo, dobrodošli u još jedan video na kanalu Šminkanje sa Jelenom. Danas, kao što ste videli iz naslova videa, radimo izgled Coco Blend paletom od Zoeva kozmetike. Zoevu inače možete naći od skoro u Ušću Delta City-u u Sephori. Ja sam vas na Instagramu pitala koju paletu želite da vidite, ovu. Dakle, Coco Blend, Spice of Life, to je ona malo crvenkasta varijanta, i Caramel Melange, koja je malo narandžastija varijanta. Bili ste 50-50 za tu narandžastu i za ovu neutralnu. Tako da, pošto sam već snimila jedan video sa mini Caramel Melange paletom, koji možda je pušten i pre ovoga, a možda će ići odmah posle ovog snimka, dakle, danas sam se odlučila za ovo. Kao što vidite, paleta je sama po sebi dosta neutralna, to je s tih zemljanih tonova. Ton koji meni iskače totalno iz palete jeste ova roze, koja je prelepa, da se razumemo. Ali pošto vrlo često radim sa roze tonovima, odlučila sam da danas ni po koju cenu ne ubacujem ovu boju u video. Ja sam ten već odradila. Htjela sam da isprobam neke nove proizvode danas i da ujedno isprobam i nove Zoeva četkice, kao i malu Coco Blend paleticu highlightera. Zapravo highlighter i rumenilo. Imam ovaj highlighter na jagodicama i ovo rumenilo na obrazima. Što se tiče pudera, koristila sam Bourjois BB kremu Healthy Mix i od bronzera Bourjois čokoladu za spoljašnje parametre lica. Na usnama je Power Stay od Avona Nijansa Nonstop Nude. To je ova nova kolekcija koja je izašla, tako da ukoliko to niste pogledali na Beauty Box kanalu, ostavit ću vam dole link. I što sam sad htjela da kažem? A da, htjela sam da kažem da sam puno videa pogledala i da sam odlučila da uradim nešto drugačije, zato što ne želim da ovaj video sa ovom paletom bude još jedan od mnogih jednostavnih dnevnih nude izgleda. Rado ću vam ostaviti dole par linkova ako hoćete da pogledate to kod drugih ljudi ovdje na YouTube-u, a ja danas počinjem sa mojim izgledom. Idemo! Malo sam vas približila da možemo bolje da se vidimo. Počinjem sa bazom, to jest sa korektorom koji ja koristim kao bazu na očima. U pitanju je Catrice Camouflage i nanosim ga preko celog kapka. Prva senka koju ću koristiti zove se Substitute for Love i to je ova nijansa, dakle matte brown, koja onako vuče na narandžastu. Prilično je slična nekom narandžastijem bronzeru. I nanosim to četkicom, također Zoeva 227 Luxe Soft Definer. Totalno šokantno, znam, brown senka u pregib. Revolucionarno. Šalim se. Znate da negde uglavnom igram na sigurno kada su boje u pregibu u pitanju i da otprilike uvek počinjem sa ovako nekom bojicom koja je približna bronzeru, ako ne i da koristim baš bronzer. Sljedeća senka koju ću uzeti istom četkicom jeste Bitter Start i to je najsvetlija boja iz palete. I naneću je na unutrašnje delove do nosa, dakle ne na kapak, nego na baš ovu uvalicu kod nosa. Ovo je mat senka koja će samo malo da ublaži ivice. Moram da kažem da ova boja nije ni upola pigmentovana kao prethodna. Prethodno brown je vrlo lepa i kvalitetna senka. Ova je onako baš napravljena da bi izblendala gornju ivicu. Nije uopšte napravljena da da boju, stoga joj ne zameram ništa, jer generalno mi uvek je potrebna ovako neka senkica, ukoliko recimo preteram sa bojom da mogu da rešim problem. Ali ukoliko očekujete neku veliku pigmentaciju od ove senke, prosto da znate da nije namenjena za to. Idemo dalje. Trenutno me vrlo privlače ove dve nijanse, iako uopšte nisu moje boje. Vrlo, vrlo me privlače da radim danas sa njima, tako da odmah ću da krenem sa ovom tamnom. Ona se zove Infusion, ova druga je Delicate
acidity. Naneću je na spoljašnji deo pokretnog dela kapaka. Ove dve senke iz paleta uopšte nisam probala, tako da ovo je prvi put. Šljokice se ne vide. Kad se nadogradi, dobija taj blagi sjaj koji ima u paleti, tako da ću nastaviti da jedna dograđujem. Inače, kažem, uopšte ne gravitiram ka ovakvim bojama, ali sada mi je iz nekog razloga vrlo privlačno. Ona ljubičasta ide na sredinu kapka. I za to sam uzela drugu četkicu, ovo je Avonova, nema broj, ali je Avon, ovako izgleda. Na početak kapka stavit ću nijansu Pure Ganache i naneću je prvo prstom. Sada ću uzeti novu četkicu za blend i koristit ću Freshly Toasted nijansu, to je ova ovde, i malo ću ju pomešati sa onom prvom nijansom iz pregiba. Za sad smo završili sa gornjim kapkom, vratit ću se ponovo još jednom, sigurno jednom, možda dva put gore da dodam još neku blend boju, fali mi još blenda, ali umeđu vremenu stavljamo na donji kapak brown olovku, Avon brand je u pitanju, i nanosim je duž celog oka. To ću isplanati line slashes četkicom JM, ovo je ovdje oznaka. I ovo će nam biti baza za donje senke, to jest senke na donjem kapku. Vratit ću se na zlatnu nijansu i sada uzimam Sophie's Choice četkicu E207. Malom četkicom ću da stavim nijansu Freshly Toasted na ovu prethodnu brown boju. Na unutrašnju vodenu liniju stavit ću NYX-ovu Slide On Glide On zlatnu olovku. Ok, idemo na trepavice. Trepavice koje ću koristiti danas su Huda Beauty Samantha trepavice. Ja sam jednu već izvadila iz pakovanja, ali ovako izgledaju. Ja sam ih već ranije isekla po svom oku, tako da ću ih sad samo zalepiti. I to će izgledati otprilike ovako. Idem da ih zalepim, odmah se vraćam. Ok, trepavice stavljene. Ono što mi je preostalo jeste da stavim malo ove tamne senke na početak kapka, tu gde nema zalepljenih veštačkih trepavica. Uzet ću malo Zoeva uglasnu četkicu za liner, broj 317. Inače, kada sam zalepila trepavice, stavila sam i malo maskare ispod na gornje trepavice. Kad kažem ispod, mislim bukvalno samo malo u koren trepavice da bih zalepila veštačke i prirodne. Nisam dodavala ništa gore zbog dužine. Ove trepavice su, generalno vidite, dosta velike, tako da dužina im nije neophodna dodatna. Malo ću ih samo ovako pogurati. I mislim da je to to što se tiče očiju. Ne želim da dodajem maskaru na donje trepavice zato što hoću da mi ostane ovaj zadimljeni efekat. Ono što hoću još da uradim jeste da stavim malo boje na podošnjake zato što mi to malo smeta. Hoću mrvicu više da ih popravim. Sad ćemo da vidimo šta možemo da uradimo po tom pitanju. I još jedna stvar za kraj, zapravo dve stvari za kraj, pre nego što se fiksiram, hoću da mrvicu izmenim boju na usnama i zato ću da dodam malo rozikastije na sredinu. Ona neće dodati puno roze, ali daće baš toliko koliko meni treba, pošto sam isprobala ovu kombinaciju ranije. Stavljam blush od Avona.
za kraj fiksirat ću se elfovim fiksatorom. I ovo bi bio naš završen izgled sa Zoeva Coco Blend paletom. Mislim da sam mogla još malo da se igram sa njom, vrlo mi se dopadaju boje. Da sumiram utiske, ja sam ovu paletu već koristila jednom pre ovoga, tako da sam otprilike isprobala teksture. Neke sam danas prvi put isprobala, ali eto da vam prenesem čisto ukoliko ste planirali da je kupite možda ili nekome za poklon. Recimo, ovu senku ja za dan bih svakodnevno nosila. Ova senka je prelepa za svečane prilike, vrlo se lepo blendaju, lepo su pigmentovane, ova je fantazija, opet kažem, danas nisam htjela roze da koristim, tako da je nećete vidjeti danas. Ova mi se također vrlo dopala, nosila sam je preko cijelog kapka pre neki dan. Ova boja je vrlo, vrlo multipraktik. Dakle, ova je jedna vrlo multipraktik boja koju sam ja danas koristila i kao liner i kao boju za obrve, a koristila sam je pre neki dan i kao senku i kao liner da izvučem zapravo kukicu linera i bila je jako postojana i vrlo laka za korištenje. Koristila sam je sa njihovom četkicom, tako da mi je to super dobitna kombinacija. Jedina boja za koju nisam sigurna da li bi je ponovo koristila za svoju ličnu upotrebu, pošto generalno, kažem, ne padam na ovakve boje, ali mi se danas dopalo da je koristim. Lepo je ispalo, lepo se blenda, ali smatram da možda nije to ta boja koju ovdje vidite. Nije identična kao kada se nanese prosto na kapak i kada vidite ovdje. Možda uz neku drugu bazu bi se pokazala kao da je ta boja, ali meni je mrvicu sivkastija nego što je vidim ovdje. Kažem, danas je funkcionisala kako treba, vidite i sami, meni se dopada ovaj izgled. Ako se vama dopada, lajkujte video, ali kažem, eto, ako bih birala jednu senku koju možda ne bih koristila u ovoj paleti, nadalje, to bi bila ova, sve ostale bi se vrlo dopadaju, čak i ova koja je najsvetlija i koja nema pigmentaciju kao ostale boje, sasvim je funkcionalna za ono što sam upravo radila u videu, tako da mislim da je i to dobra boja za imati u jednoj paleti. U suštini, to su moji neki, da kažemo, prvi utisak. Jedna od stvari koje se meni dopadaju kod Zoeve jesu praktično pakovanje. Ovo je toliko tanko da može u bilo koji džep da stane, zapravo ja sam ovo nosila u džepiću od jakne. I to je to, ljudi, nadam se da vam se dopao ovaj izgled, ukoliko jeste, lajkujte video, šerujte ga ako želite. Ukoliko me ne pratite na Instagramu, dođite da se družimo, ostavit ću vam sve linkove dole u opisu ovog videa i ništa, do sljedećeg puta, želim vam srećno šminkanje, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!